Gospodine Petroviću, šta je to Rotary klub i koja je svrha postojanja tog kluba? Koliko mi je poznato, Rotary klub je jedan klub koji okuplja biznismene, ljude koji se bave poslovima i koji se međusobno povezuju. A mnogi smatraju da je Rotary klub jedno predvorje za ulazak u masoneriju, jer masonerija i druga tajna društva su isto povezana, ljudi se povezuju po pitanju biznisa. Znači, u takve klubove, masonske, iluminatske, malteški vitezovi i tako dalje, Rotary klub mogu da uđu ljudi koji imaju neki uticaj u društvu, ili su biznismeni, ili su na nekim političkim funkcijama i tako dalje. Tako da, da li je Rotary klub povezan sa nekim tajnim društvima, ne znam, vrlo moguće, ali Rotary klub okuplja ljude koji se bave biznisom i ljudi tu ulaze zbog interesa, zbog materijalnog interesa. Jer u demokratskim državama sva ekonomija je privatizowana. Znači, sve je privatizovano, sve je privatno. I to se smatra kao nečim dobrim. Međutim, šta je tu problem? Što kad je sve privatno, onda se privatnici, ti privatnici su svi povezani u nekim tajnim društvima, u nekim organizacijama, koja postoje već u inostranstvu, i onda su oni povezani, oni se samo priključuju tim međunarodnim tajnim društvima. I sada, ti, na primer, imaš samoposlugu. Ti ćeš samoposluzi da prodaješ robu svojih prijatelja, svojih koji su u tvom tajnom društvu, koji su u tvojoj organizaciji i tako dalje. I to je sve dirigovana ekonomija. Da jedni drugima pomažu, ovi ostali koji nisu u našem društvu, oni nek rade šta hoće, nek crknu što se nas tiče. Znači, tako da se gleda samo interes i tako funkcioniše svetska ekonomija, samo interes, znači nema tu morala, borba za interes, a ono što ljude pokreće je novac, mali broj ljudi pokreće ideologija, mali broj uglavnom ljude pokreće novac i onda onaj koji ima novac, on može da upravlja ljudima. Tako da, ljudi koji hoće da prave neki veći biznis, oni moraju jednostavno da budu u nekoj organizaciji, u nekom tajnom društvu, u nekoj stranci, jednostavno moraju. Jer čim ti počneš da praviš malo veće pare, oni te odmah skeniraju. I odmah dolaze kod tebe i moraš da plaćaš reket, ili da postaneš deo neke organizacije, nekog tajnog društva, neke stranke, da pomažeš tu organizaciju, inače ne možeš ti samostalno da funkcioniš, odmah će da te... Jednostavno, to su pravila igre u ekonomiji, tako da ja znam mnogi ljudi koji su ušli u organizacije, te neke i u tajna društva i tako dalje, i priključili se nekim strankama da bi mogli da rade biznis, da bi mogli da rade posao, jer veći posao ne može da se radi ako nisi u nekom tajnom društvu, u nekoj stranci, u nekoj organizaciji. To su pravila igre koje postoje u ovom svetu.